školica džudoa, ovde koliko vidim, zaista je predivno. Evo da kažemo, koliko dečaka imate, kako ste organizovali treninge i šta je ono što je zapravo najvažnije sa ovim uzrastom s kojim radite? Evo ovako, mi po 12. put zajedno sa karate klubom organizujemo školu džudoa i karatea. Kao što vidite, imamo negde oko 50-ak polaznika, 60. Mi smo se tako dogovorili da ih podelimo na grupe, pa pola rade treninga džudo, pola rade karate. Ono što je najbitnije jeste da svi ovi koji su mi počeli da dolaze su u redu, mi evo već četvrti, peti dan, što nam omogućava da ono što smo isplanirali odradimo tokom treninga. Oni su naučili kod nas konkretno jedan pad i jednu tehniku bacanja, tako da ćemo svi oni koji su zainteresovani kasnije, eventualno koliko žele da nastave treninga džudo, dobit će krajem ove bojišnje škole flajere gde će biti upućeni sa terminima treninga i sa načinom trenažnog procesa u našem klubu. Da li prepoznajete da ima među decom onih talentovanih koji mogu da budu kasnije aktivni džudisti? Pa da, naravno, mi već nekoliko deteta koja su kod nas stalno u klubu su potekle iz bojišnje škole, oni su sada vrhunski i dobri sportisti. Naravno da je baza ovde, da se ovde prepoznaju talenti i interesovanje deca prema određenim sportovima, ali naravno kroz kvalitetan trenažni proces se sve ono što je kvalitetno još više pokazuje.